Prvo ću da čestitam Konstantinu na zasluženoj pobedi. Mi smo igrali dobro u nekim trenucima, imali smo velike padove u igri i to je na kraju rezultiralo našim porazom. Mislim da rezultat da je moglo da bude manje. Tu su, bile su neke kontroverzne sudijske odluke, za koje ne bih smelo da komentarišem, ali to je to. Dobro, radi se o ekipi koja će tek da raste, da napreduje, da. Tako da ti još dvojica trenirate s prvim timom, vidi se tvoj vidan napredak, ali ovi mlađi ne mogu da prate. Da, pa dobro, oni su, mogu slobodno kažem da su stavili srce na terenu, borili su se za svaku loptu i svaka pohvala za njih. Dobro, bravo gore, idemo dalje, tek će biti utakmica i pobeda. Samo napred.